Šta me snimaš, kad ćeš me isijeći? Ha. Dobro je što si naučio vozit ovaj brod, jebote. Kako misliš? Dobro je, sad ne mora Nikolina ustaje. Pa sine, ja znam da vozim, a to što brate, ja ne znam po nečijoj priči ni kola da vozim, ja ne znam ni da idem, ja ne znam ništa, ja ništa ne znam i ni kažu da ja ništa ne znam, a ja u stvari sve znam. On je ko Miloš, influencer, duže, znači, skroz je poludio. Ti bre mi... Navukao se na kameru i zdravo. Ali druže moj, ja od toga živim. Šta, tebi nije jasno? Ništa nije. Šta ti misliš, odakle meni para za ovaj čamac? Otvorio sam. Jesam. Izbacio sam jedan snimak samo. A jedan. Moram svaki dan. A ne mogu, Jelena, da stignem, brat. Pa ja treba da snimam najmanje tri put nedeljno na YouTube-u. Ali ne mogu da stignem. Ali slušaj, ako sve se TikTok kaže. On je i to je in, to sam čuo. Hvala ti. Nisam to! Pa ti nisi, ti dinara nisi zaradio, šta se ti nalaziš? Sad bi to trebalo da ide tamo još, razumeš, ali ne. I onda... Šta s muzikom bi? Ništa, brate, nemamo. Kaj rad, brate moj. Evo nas. Danas nam je ribolo u prvom planu, ali uprkos ribolovu, potrudili smo da nama pribavimo domaćih proizvoda, jer od ribe nema ništa. Daj telefon da pustim nas ovu muziku. Čekaj, mislim, šta ti? Ovo je tvoje pivo, ovo je moje. Šta je sad ovo? Ne, ovo je moje, a ovo je tvoje, zato što ja sam tamo stavio. Mi se shvađamo malo kog piva, ima još. Vrati na kameru da imamo povećije. Htio sam bio da snimim. I tako, radi, prebrojava, snima. I tako, evo, prijatelj me zvao da dođem sa posla direkt na ovu jahtu. Međutim, zaboravio je da ponedjeljak, sve će biti da se ovo se jede sve ovo, no, međutim, zaboravio je glavno, Pa išao opet kući, ali dobro, hajde, ispravio. Nego se nada da će da izađe na YouTube. Slušaj, budeš me izbacio na YouTube, imaš posla sa mojim advokatima, dva ih ima. Pa.
Kako je sad? Kako je sad? Nemoj bre kad snimam, sada mi ulećiš u kadar. Držite se. Šta vi? Au, vrale, što me unakazi, pa ugasi to sad kad snimam. Pa s vama neću više nigde da idem, bro. Kakva šabanija, brate. E, živote, umoran sam. Nemoj me slikat. Ali gdje ćemo? A? Evo nas, krenuli smo u ribolov. Slaba vajda od ribe. Desno, desno. Ali... za sad ima samo jedna, mala. Jeli smo slanine, tako da gladni nismo. Ali otići ćemo tamo. A šta ovo proradi pa stadi šta? Nema baterije braće, nema kabla. Kad je upalje motor puni ga šta li? Pa kakav ga puni brone, nema kabla. Riboskidač. Pa ova je velika. Ovdje, prošli put smo još veći. Sam ja ovdje upecala svoju. Ovdje negdje, ovo? O, katastrofa. Život ozbiljno sad ne zajebava se. Jesu.
Si normalna, šta radiš? Thank you.